sećaš li se svoje prve audicije? Koliko si tada imao godine? 14. 13. 13? Ja sam mislio 14. 13 godina, prva audicija 13, da, to se sećam. Da. Ja, znaš zašto se sećam? Zato što pamtim da mi nisu pustili da se prijavim i morao sam da napišem da imam 16 godina. I to ima u tom snimku. Znači tebe to prati da ti želiš da budeš stariji? On stalno će bude stariji nego što jeste. Pa obično tako, mladi ljudi hoće budu stariji, mi matori hoće budemo deca i tako u krug, jel tako? Da, večita borba. Večita borba. Ti su stari imao dve audicije, jel tako? Te 2010. i 2013. Ja sam svake godine za redom išao na audiciju. Ti si išao kao u školu, svake godine neke polože, a ti ide svake godine na audiciju. Na audiciju, tako? Da. Neki i bežu more, sam iz škole. Bežu u školi, dolazi na audiciju. E, da ne bi mi pričali mnogo, neka oči govore, da vidimo mi kako je to izgledalo. Ajde. Zoli. Lepi dani mog detinjstva, malo hleba, al gladan ne osta. Znam šta znači nema, naviko sam tako. I sve što sad imam, uvek mi je dosta. Bravo, Marko, koliko imaš godina? To sam napisao da imam 16, zato što me nisu pustili da se prijavim, imam 13. 13 godina, bravo. Bravo. Evo, Čika Sale ti kaže, ćeš ti za dve godine biti pevač. Samo malo ti glas, ovo pevaš perfektno, bravo. Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja. Sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Jel izgleda da je Čika Sale bio bravo, a? Pa da.